gospodin Fabrici, ekscelencijo, dame i gospodo, veoma sam srećan što smo danas mogli da ugostimo visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost, našeg prijatelja Josepa Borela, i srećan sam što smo imali dobre, iskrene i otvorene razgovore. Razgovarali smo o svim važnim temama. Od sutra, čini mi se, da Evropska unija više neće imati 28, već 27 članica. Ja se nadam da mi možemo da budemo 28 članica Evropske unije u budućnosti. Za to je potrebno mnogo stvari da uradimo, ali za to je potrebno i neke okolnosti da nam idu na ruku i da postignemo mnogo teških dogovora u budućnosti. Zahvalio sam se Josepu Borelu na njegovoj želji i da postavi svog izaslanika i da se lično angažuje u dijalogu između Beograda i Prištine. I želim da kažem nešto što nije novost za našu javnost, ali da ljudi ne očekuju samo divne i lake vesti, jer lakih vesti nema. Dakle, gospodin Boreli je danas ponovio ono što je Evropska unija u bezbroj navrata govorila, to je da bez rešenja u dijalogu sa Prištinom evropska perspektiva Srbije svakako neće biti izvesna. I to ljudi u Srbiji treba da znaju i treba da čuju. I zato mi moramo da radimo i da pokušamo da radimo na kompromisnim rešenjima. A ja sam rekao gospodinu Borelu sasvim prijateljski, neskriveno, dakle najotvorenije, da smo možda imali neku šansu pre nekoliko godina, ali da je svaka ideja o kompromisnom rešenju gotovo ubijena, da od toga, da od kompromisa ne smemo se odustati, ali sve što smo mislili danas je nemoguće postaviti na isti način kao što je nekada bilo postavljeno. Čak i ne bi taj kompromis u budućnosti mogao da izgleda, ali smo spremni odmah po ukidanju taksi o kojima sam govorio da sednemo za sto i da razgovaramo o svim suštinskim pitanjima u odnosima između Beograda i Prištine. Takođe sam rekao šta je sve Srbija učinila posle Briselskog sporazuma, a danas je tačno 2480 dana od kada nije formirana zajednica srpskih opština, koja je bila ključna stvar, osnov pravljenja Briselskog sporazuma. Dakle, 2500 dana, niko se ne sekira, niko se mnogo ne uzbuđuje, mi smo svoje obaveze ispunili, a neki svoju jedinu nisu. Ovo sam rekao ne zato što želim da bilo ko bude kažnjen ili da mi kao strana dobijemo neku vrstu prednosti, već zato što nam je potrebno baš ono na čemu je insistirao gospodin Borel, a to je kredibilan i pouzdan i pristup pouzdanog partnera kao što je Evropska unija u rešavanju ovih problema. Razgovarali smo o svim važnim pitanjima, o srpskoj ekonomiji. Ja sam molio gospodina Borela i po tome će se ova konferencija razlikovati od mnogih birokratskih konferencija. Molio sam ga da Evropska unija uradi nešto što je van uobičajenih pravila, kako oni kažu, out of the box. Da u budućnosti razmotre neka rešenja koja će biti drugačija, to sam rekao i predsedniku Makronu i on je nešto o tome govorio, da razmotre kakva su rešenja donosili posle Soluna, pa ako ne možemo odmah u Evropsku uniju da se vidi, možemo li bar da nemamo granice sa Evropskom unijom i da nemamo granice između sebe, jer to bi građanima mnogo značilo, to bi našoj privredi značilo, to bi našoj ekonomiji značilo. Naša ekonomija, želim da obavestim, a to sam rekao i gospodinu Borelu, je ubedljivo najbrže rastuća ekonomija na Zapadnom Balkanu. Postojali su neki u zemlji koji su govorili kako smo mi najsporiji, ne, ubedljivo smo najbrži. I 4,1, ne 3,8, i 4,1 biće rast naše ekonomije u 2019. godini, 4,4 u 2018. godini. Ovo je sve bolje od svih prognoza i MMF-a i Svetske banke. Da bismo to zadržali, ne govorimo da bismo se hvalili, potrebno je ne samo da čuvamo mir i stabilnost, ne samo da nastavimo dijalog sa Prištinom, već i da radimo na svemu onome
što smo radili u okviru, počeli da radimo u okviru inicijative Mini Schengen, da radimo sa Evropskom unijom na otvaranju celog regiona, na prilasku u jedinstvenom tržištu, na otvaranju granica prema Hrvatskoj, Mađarskoj, prema Sloveniji, prema Schengen zemljama, dakle i tako dalje. Da naši ljudi vide direktnu i konkretnu korist. Naravno, razumevajući da je evropski put Srbije i da je ključno i najvažnije rešenje za nas da budemo punopravna članica Evropske unije. I zbog čega je meni drago što sam to mogao da prenesem gospodinu Borelu, on je iskusan političar i ozbiljan i odgovoran čovjek koji fantastično razume, evo, istina, politiku i mislim da postoji prostor u Evropskoj uniji da se razmišlja da to ne ide onim uobičajenim i isključivo tehnokratskim putem kao što je to išlo do sada. Da li će to biti slučaj ili ne, to je već pitanje za Evropsku uniju. Što se nas tiče, na današnji dan visina javnog duga Srbije je gotovo neverovatnih 48,5%. Mnogo sam srećan, mi smo mogli sad obveznice da uzimamo na 20 godina, što ne pamtimo da li smo ikada u istoriji mogli da uzimamo po tako povoljnim kamatnim stopama ispod 3%, tako da to što se toga tiče ide dobro. Ono gde još što smo razgovarali o svemu, to je situacija u celom regionu, razgovarali smo o našim odnosima sa Rusijom i Kinom, ja sam rekao da imamo dobre odnose, ali da se nalazimo na evropskom putu i da je Srbija nesumnjivo na evropskom putu i da to ne krijemo pred našim ruskim i kineskim partnerima, ali da sa Rusijom i Kinezima imamo dobru, odličnu saradnju i da ćemo tu saradnju da nastavimo. Naravno, ni blizu odličnu kao što imaju, recimo, Nemačka, Francuska, Austrija i najmoćnije evropske zemlje, od nekih od njih čak i 1000 puta manju trgovinsku razmenu, pa računam da nam i te evropske zemlje pomognu da sa Rusijom i Kinom i dalje razvijamo naše dobre odnose, baš kao što su ih i one razvili, a ponekad iz meni nepoznatog razloga pokazuju zabrinutost zbog naših odnosa. O svim važnim pitanjima razgovarali smo, naravno, i o vladavini prava, mnogo stvari mi treba tu da uradimo, mnogo stvari da promenimo, mnogo stvari da napravimo. Gospodin Borel je na korektan način iznosio stavove Evropske unije, veoma sam mu zahvalan na tome. Mislim da je čitav naš region dobio velikog prijatelja, dobrog političara, čovjeka koji će biti strog, ali i pravičan prema svima o nama i ja imam ogromno poverenje u njega i još jedan put mu želim dobrodošlicu. Mi ćemo i večeras i sutra nastaviti razgovore koji valjda neće biti pod lupom javnosti, ali sam ja mnogo srećan što smo mogli otvoreno da razgovaramo. A sve ćemo da vidimo u ponedeljak kako se bude formirala vlada u Prištini, posle toga možemo li da ubrzavamo razgovore. Još jednom hvala, dobrodošli dragi prijatelji, molim vas da se ovde u Srbiji osjećate kao kod kuće. Hvala. Hvala predsjedniče. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljne poslove i bezbednostnu politiku, gospodin Josep Borel, izvolite. Predsjedniče, ja bih želeo da vam se zahvalim veoma na lepim rečima, na gostoprimstvu, na tako divnom gostoprimstvu. Imali smo zaista produktivan sastanak. Ovo je moja prva poseta zapadnom balkanskom regionu. I ja sam to hteo da uradim zato što za mene Zapadni Balkan predstavlja je deo Evrope i više od toga treba da bude i deo Evropske unije, geografski, kulturološki, kroz ekonomske veze i najvažnija stvar jeste zbog aspiracija građana. I zato sam i počeo posetu Zapadnom Balkanu, krenuo sam od Kosova, zato što mislim da postoji važan posao koji treba da se uradi i da razgovor između Kosova i Srbije treba da se obnove i nadam se da će se to uskoro desiti. Kada se to desi, Evropska unija će biti spremna da nastavi sa posredovanjem u tom dijalogu, a rezultat će biti da nije na nama da odlučimo šta će biti konačni rezultati, već je na Srbiji i Kosovu da to definišu, ali mi moramo snažnije da se angažujemo nego ranije, nego proteklih meseci u posredovanju
učestvovanju u tim razgovorima i zato sam razgovarao sa predsednikom Srbije o prigodnosti da se Evropska unija nominuje jednog predstavnika, posebnog predsednika, koji će pomoći u posredovanju ovog dijaloga, zato što verujem da će to biti zaista, on biti veoma angažovan, a ja nisam siguran da imam dovoljno vremena da mogu onoliko da se angažujem i da poguram nastavak tih dijaloga. Predsednik je rekao da ono što je bilo pre par meseci više nije na stolu, ali to će svakako biti jedna od početnih tačaka u pregovorima, jer nešto mora da stoji na stolu, jer buduća perspektiva Srbije i Kosova u odnosu na Evropsku uniju, kako ste rekli, zavisi prevashodno od tog dogovora. Srbija je ključan partner Evropske unije i tokom ove posete ja želim da prenesem koliko je Evropska unija posvećena pristupanju Srbije Evropske unije. Voleo bih da to bude brže. To podrazumeva sa vaše strane i veće napore, ali i sa naše strane. Da vas podsjetim samo da je Evropska unija politički i finansijski mnogo potpomaže Srbiju, posebno u proteklih 10 godina. U tom periodu skoro 2,5 milijarde evra je bespovratne pomoći dato Srbije i ja se nadam da ćemo još bliže nastaviti saradnju. Mi imamo intenzivnu saradnju po pitanju bezbednosti, to je ključna tema danas, jer imamo na samom početku imamo brojne preokupacije bezbednosne, jer na Bliskom istoku, u Libiji i drugim mestima, i želim da vam se zahvalim na vašem učešću u misijama Evropske unije gde šaljete visoko kvalifikovan personal u Somaliju, Mali, Centralnu Afričku Republiku. To su upravo žarišta gde naše misije imaju i gde tu srpske kolege i kolege iz Evropske unije tesno sarađuju. Takođe, potrebna je intenziviranje u spoljnoj politici. Srbija treba da se progresivno usaglasi sa spoljnom politikom Evropske unije i treba da se zaista približimo. Ja želim da insistiram na jednom glasu, na istom glasu. Dakle, neophodno je nastavak rada na postizanju sveobuhvatnog normalizacije sa Kosovom. I takođe sam naglasio predsedniku Vučiću ličnu posvećenost posredovanju u ovom dijalogu između Beograda i Prištine i nadam se da ću dobiti poverenje za to. Hvala vam na vašim rečima. Zaista mi daje podršku da radim moj posao dobro. Ja ću svakako se truditi da na najbolji način pomognem da Zapadni Balkan ima dublju perspektivu na svom putu ka Evropskoj uniji. Hvala vam na poverenju. Hvala vam na toploj dobrodošlici. Imaćemo vremena da radimo zajedno, a upravo to je najbolji način. Ja se nadam da ćemo već od ponedeljka nastaviti ka bolje. Thank you, Mr. Borrell. Izvolite sada pitanja. Agencija Tanjug, Miru, izvoli. Dobar dan. Gospodine Borrell, vaš cilj je da vratite obe strane za sto. Kako ćete to učiniti, pošto je glavni cilj, čini se, Prištine, stolica u Ujedinjenim nacijama i njen fokus je na Vašingtonu, a ne na Briselu? A za vas, predsedniče, da li ste razgovarali o eventualnoj promeni strategije dijaloga, pošto dosadašnji nije dao rezultate i Prištinu zanima samo status bez ikakvih ustupaka? Hvala. Nema razlike između Amerike i Evropske unije u našem pristupu.
Ja sam, tokom posete na Kosovo, svi su pitali kako je, da li je kontroverzan pristup Amerike u odnosu na dijalog koji Evropska unija ima. Vašington je vrlo moćan, ali oni ne mogu da ponude stolicu u Kosovu u Ujedinjenim nacijama. Postoje i druge zemlje, ne samo zemlje Evropske unije, već Kina, Rusija, Indija, one se isto tako pitaju. I mislim da svi razumeju da je na Savetu bezbednosti da Kosovo mora da bude priznata od celokupne međunarodne zajednice. Razgovarali smo o propuštenim šansama i o tome što je bilo moguće, zbog čega mislim da kada god i šta god da ćemo mi imati lošija i teža rešenja u budućnosti od onih koje smo mogli da imamo pre dve ili tri godine. Nisam razumeo tada napade iz različitih evropskih zemalja i sve ukupne napade, iako sam znao da pokušaj rešavanja kosovskog čvora donosi najteži mogući teret za one koji to pokušavaju, koji to žele da učine. Kada smo krenuli da govorimo o tome, ne postoji niko u našoj zemlji, ne postoji niko, čini mi se, u Evropi sa izuzetkom tadašnje kancelarije visoke predstavnice Evropske unije, ko nije izgovorio najgore reči, najgore gadosti, najgore neistine i o meni, i o Srbiji, ali Boga mi i o Albancima i o svima drugima, kao da se to pitanje nije ticalo nas i Albanaca. Kao da se ticalo svih drugih, a samo nas ne. A ticalo se i tiče se samo nas, samo Srba i Albanaca. A samo Srbi i Albanci ne smiju da odlučuju ni o čemu. I svi drugi su odlučivali i držali nam pridike o Pandorinoj kutiji koju bismo otvorili nekakvim drugačijim rešenjem van onoga što su oni želeli, a na moje pitanje, a što ste otvorili Pandorinu kutiju priznajući nezavisnost Kosova 2008. godine, što ste otvorili Pandorinu kutiju bombardujući Srbiju 1999. godine, nikada nisam dobio odgovor. Kao što i danas, koga god da pitate, šta god da pitate, nikada ne možete dobijete odgovor zašto Srbi u Crnoj Gori nemaju ista prava kao Albanci u Makedoniji, nikad nećete dobiti. I nemoj ni da pitate. I mogu ga pitam 5 miliona puta, uvek će da bude isti zid ćutanja. Zato što stvarnog odgovora nema. I ne može niko da ga izmisli. I ne može niko da ga nađe. Mi Srbi moramo da naučimo na to, da se naviknemo na to i da se naučimo, da sebe naučimo tome da nas doživljavaju kao gubitnike, kao nekoga ko mora da plati visoku cenu za sve događaje iz 90. godine, da bismo mogli da budemo deo civilizovanog sveta. Šta mi možemo da prihvatimo, šta ne možemo, to je na nama. Ali u našem je interesu da vodimo razgovore. U našem je interesu da postignemo kompromisno rešenje. Da li ćemo do toga doći, ja ne vidim kako. Ali ne pada mi na pamet da odustanemo od toga. Ne pada mi na pamet da to ne tražimo i ne pada mi na pamet da u tome ne učestvujemo i da se za to ne borimo. Zato što ja mislim da smo mi imali mnogo mrtvih i 90-ih i 40-ih, iz početka veka u dva Balkanska rata i u Prvom svetskom ratu, da smo mnogo ljudi izgubili, da je vreme da nam deca odrastaju ovde, da nam deca rade ovde i da ovde u našoj zemlji imaju budućnost, da gradimo i da čuvamo mir. Ja mislim da je to suština svega. Mali broj vas zna inače ovde. Da su najveće demonstracije u Beogradu bile, znate kad? Nisu bile 2011. kao što sam ja mislio ili na, ne znam, skupu 19. aprila. Bile su 1908. godine, kad je Austro-Ugarska izvršila aneksiju Bosne i Hercegovine, gde se samo čulo puške, puške, puške. Ceo Beograd je izašao na ulici. Kažu u to vreme oko realnih 200.000 ljudi. Pustite te bajke koliko je bilo na našim demonstracijama, nikada više od 100.000 ljudi ili tako nešto. Tada, u to vreme kada je bilo mnogo manje stanovnika, ceo Beograd izašao. Ali neki pametan čovjek rekao, ej, ne treba nam rat, mi smo mali. Bio je Stojan Novaković i izbjegli smo rat. Ali ga nismo izbjegli kasnije. Nijedan. I skupu cenu, najvišu cenu plaćamo. Zato nas je danas tako malo, zato danas nam je prazna teritorija, zato nam danas ljudi odlaze svuda,
zato što im nismo ponudili drugačiju perspektivu. Vreme je da im ponudimo drugačiju perspektivu i ja sam zahvalan gospodinu Borelu na rečima ohrabrenja, na njegovom ličnom angažmanu, na želji da sačuvamo mir. Jer ja kad se pred vama ponosim, a obično su mislili to Vučić priča sam od sebe, ne, Evropska komisija nas je pohvalila za ekonomski uspeh. Evropska komisija kaže da je Srbija pogurala ceo Zapadni Balkan u svom jučerašnjem saopštenju. A naš rast je mnogo veći od toga što kaže Evropska komisija, samo nisu dobili poslednje podatke za decembar, jer smo bili najbolji u Evropi u decembru, 6,7 nam je rast u decembru. To će tek da izračunaju. Dakle, a to da bismo imali ljudi, to ne može bez mira, to ne može bez stabilnosti. Mi smo po platama prestigli Bosnu i Hercegovinu, stigli smo Crnu Goru, a zaostajali smo 150 evra prosečno. Pretići ćemo sve, ali to je zato što radimo, a za to nam treba mir i sigurnost, za to nam ne trebaju nam mrtvački sanduci. Ali to takođe ne znači da možemo da dozvolimo poniženja za naš narod. Evo, dužio sam, izvinjavam se, ja sad gospodinu Borelu. Izvolite, sledeće pitanje, Televizija Most, izvolite. Televizija Most, Kosovo i Metohije, ja ću ipak postaviti pitanje o pravima Srba u Crnoj Gori. Gospodine Borel, jutros u Crnoj Gori od strane crnogorske policije uhapšena je starica od 70 godina. To je majka narodnog poslanika, to je majka funkcionera opozicionog demokratskog foruma. Hapse se Srbi u Crnoj Gori samo zato što izražavaju mirno svoj protest i bunt protiv zakona o slobodi veroispovesti u pokušaju da sačuvaju svoje svetinje, svetinje Srpske pravoslavne crkve. Želim da mi date komentar vezano za to. Predsedniče, gospodin Borel je u Prištini juče rekao da je priznanje Kosova individualna stvar svake države. To bi značilo da je i povlačenje priznanja individualna stvar svake države. Pa me zanima zašto se vrši toliki pritisak na Srbiju da više ne lobira u tom pravcu i zašto se stavlja znak jednakosti vezano za ukidanje taksi i povlačenje priznanja kao uslov za nastavak dijaloga. Hvala. Sorry, but about this particular case, ja se izvinjavam, ali u ovom konkretnom slučaju koji ste spomenuli o toj gospođi iz Crne Gore, ja nisam upoznat sa tim, nemam informacije, se samim tim ne mogu ni da komentarišem. Što se tiče vaših pitanja za mene, dakle, ja sam video za to što se dogodilo u Crnoj Gori, razgovarao sam sa Milanom Kneževićem, nije imao nikakve dodatne podatke. Mi ne znamo i ne mogu da se mešam u to, da li mi je žao, naravno, a moramo da sačekamo da vidimo kakve su vesti. Pričao sam sa Milanom čim se to dogodilo, tako da... Pa dobro, ali da ne ulazimo, da... Ljudi, morate da vodite računa. Ja sam Srbin. I ne moram da vam objašnjavam koliko sam emocionalno na strani Srba. I ne moram da vam kažem da sa Milanom, kad sam razgovarao, koliko je to bio težak i emotivan razgovor za obojicu. Ljudi, ja sam predsednik Srbije. Ne mogu da se mešam na direktan način u stvari, unutrašnje stvari Crne Gore, otkud znam šta se dogodilo na licu mesta dok ne dobijemo neki izveštaj. Imamo mi svojih problema. Treba da izučimo da li bilo kakve veze sa bilo kim u Srbiji ima puštanje prisluškivanih razgovora, jer to je katastrofa i ti koji su to, da su pustili neko iz Srbije prisluškivane razgovore, bilo čiji u Crnoj Gori, ti će da odgovaraju. Da rešimo naše probleme, a onda što se toga tiče, bit ćemo uvek u svoj narod, pomoći ćemo svom narodu, ali moramo da poštujemo, da znamo da postoji druga država. I nije mi teško da razgovaram sa Milanom, da pomognem na svaki način i da izrazim svoj negativni stav prema tome. Šta je majka mogla da uradi kad su pretresali kuću, možda da uzme kutlaču ili varijaču, ne znam šta je uradila. Nadam se da nije uzela neko oružje, verujem da nije, siguran sam. Bez veze mi je da stavljate lisice na ruke ženi od 70 godina, nastavnici, učiteljici, ne znam kako bih to rekao. Pa nije ona ubila bilo koga, nije ona ništa tako slično uradila. Upali ste u kuću, pretresli kuću. Ali šta sad ja, kako sad mogu? Nemam pojma šta se dogodilo. Mogu samo da vam kažem da mi je teško i da mi je žao, jer taj čovjek pripada našem rodu, našem narodu. Kako biste se vi osjećali da vam neko majku uhapsi? Naravno, loše. Što se tiče, šta ste me pitali? Za povlačenje priznanja. Ma nismo o tome razgovarali. Znate, ja nemam tu, to sam rekao njima milion puta. Ljudi, mi radimo svoj posao. Mi ne priznajemo Kosovo kao nezavisnu državu. Mi svoj posao radimo. Naša vlast ni 2008. godine, kada je Kosovo proglasilo svoju nezavisnost,
nije uvodilo takse Kosovu u skladu sa CEFTA sporazumom, poštujući CEFTA sporazum. Ko ste vi da 13 godina od potpisivanja CEFTA sporazuma uvodite takse od 100%, nešto što je nenormalno u 21. veku? A onda kažete, ej, mi hoćemo da nas priznate, ali vi ne smete da radite na povlačenju priznanja. Pa mi imamo situaciju da je bukvalno pola država sveta priznalo Kosovo, pola država sveta nije priznalo. Spremni smo da razgovaramo. Ako vi nećete da radite na kampanji priznanja, iako su vam male šanse da nađete neku zemlju koja će da vas prizna, evo, mi nećemo da radimo dalje na ovome. Ali ne može to, mi ćemo takse, ono što ne može da se meri jedno sa drugim. Kao što sam rekao, nema tante za kukuriku, samo tante za tante. Ali mi moramo da razumemo dobro zašto oni to traže. Nije to tražio gospodin Borel od nas. Zašto to traže Amerikanci, zašto to traže drugi Evropljani. Nama je nešto lakše, mi idemo brže i bolje nešto. I oni hoće da tu drže balans uvek, da mi ne ostvarimo prednost nigde. Kad bi mogli svih šest nas zajedno da strpaju negde i da se ne vidi razlike između nas, to bi oni voleli najviše. E, nemojte, ljudi, to vidite na svakom sastanku, na svakom mestu. I ja ne bežim od toga da smo mi zajedno sa svima u regionu, za razliku od mnogih drugih u Srbiji. Ali mora da se napravi razlika koja je napred u evropskim integracijama, a koja je iza. Mora se vidi razlika u ekonomskim rezultatima i u svim drugim rezultatima. Ali u svakom slučaju mi moramo da razgovaramo. Mi moramo sa Prištinom da razgovaramo. Ako ne razgovaramo, onda znate šta sledi. Ali ima neko ko to hoće. Lepo je da mi šetamo ovde od kafića do kafića i po centralnim beogradskim ulicama. A hoćemo li da rizikujemo nešto? Ili mislite da čarobnim štapićem će nešto da se dogodi? Pa neće. Neće, niti će Albanci da odustaju od svoje nezavisnosti, niti će evropske zemlje da promene svoj stav koje su priznale nezavisno Kosovo. Neće ni jedno. Kao što će teško da nateraju bilo koju evropsku zemlju da pre bilo kakvog dogovora Beograd i Prištine priznaju Kosovo od onih koji nisu priznali. Za nas je to teška situacija, moramo sa tim da se borimo, na dnevnom nivou da poboljšavamo poziciju Srbije, da dalje snažimo i jačamo našu ekonomiju, a bez rušenja granica nema jačanja srpske ekonomije. I hvala Đozefu Borelu što je o tome danas otvoreno govorio i to je jedna od najvažnijih tema i za naše razgovore sa Evropskom komisijom i Evropskim savetom u budućnosti. Hvala predsjedniče, drage kolege, hvala vam. Ovim je današnje obraćanje završeno.